Bojan, evo, došlo vrijeme za gradski derbi na Grbavici. Kakva je atmosfera među vašim među igračima? Evo, bilo je nekih nerešenih rezultata i da se sada na gradski derbi. Pa, pre svega vas pozdravim, drago mi da ste došli. Pa, sigurno da, da nas očekuje teška utakmica i nimalo lak zadatak. Jer, kao što znate, mi smo u bodovnom zaostatku i sigurno ne možemo biti zadovoljni ni jednim drugim rezultatom, sem pobedom. I, naravno, ne mislim da će derbi uopšte odlučiti prvenstvo, ali ako hoćeš da budeš šampion, moraš svakoga i svugde pobediti, naravno, pa i Želju na Grbavici. Mislim da ćemo biti oslabljeni, i ne samo mi, nego i celokupan derbi, cela atmosfera, nedolaskom naših navijača. Ali dobro, to je problem i pitanje za neke druge ljude. To samo može da nam bude dodatni motiv. I ništa, sve u svemu očekujem da sutra izađemo na teren i pokažemo karakter i pobedimo. Bojan, ovo utakmicu ulazi